svaki četvrti čovek se bori sa kancerom. Kada ste vi to objavili javno da ste se borili sa tom podmuklom bolešću, ja mislim da nema čoveka koji se nije potresao i zbog te vaše priče i uopšte. Imate neki savet za ljude koji prolaze kroz sve to, kako da se izbore? Vi ste poznati kao boraca, ljudi vole da se personifikuju sa poznatim ličnostima, nekako ste im bliski, pa onda možda imaju, možda vas saslušaju, možda saslušaju vas, a ne nekog drugog. Pa iskreno, ja sam neko ko nije prihvatio nikako bolest. Jednostavno, nažalost i u mom okruženju je jako puno ljudi koji su bolesni od raznih vrsta kancera i ja sam javno progovorila o tome kao apel ljudima da generalno neko ko je kao ja sam do tada bila jako neodgovorna, ja sam bila, sve mi je bilo bitnije, važnije, ne znam, te nastup, zapravo ništa nije bitno kao zdravlje. Borba kod mene je trajala zaista jako dugo i onda u principu me užasno nervira kada pročitam neke novinske, koje sam čitala recimo novinske naslove, ne znam, pa nestala je, pa prestala je da peva, pa zapravo u tim momentima ja sam se borila za život. A u tim momentima ja nisam htela da me iko sažaljeva, ali u svakom slučaju samo lečenje 4 operacije, to zna moj brat koji sedi ovde trenutno, koji je bio uz mene na onkologiji sve vreme, to zaista nije lako. Prvo nije lako. Ja sam pre svega svoju porodicu obmanjivala, lagala, da sam u inostranstvu na koncertu, na turneji i tako dalje, dokle sam mogla. Posle više nisam mogla nisam jednostavno mogla da toliko da manipulišem, zato što su ljudi shvatili da se zaista sa mnom dešavaju ozbiljni zdravstveni problemi. Hoću da kažem da, nažalost, nema nedodirljivih. Nema nedodirljivih. Ono što mene najviše ubija, to je baš u TLZP-u, kada sam nosila nagradu i poklone dečici, pošto ja praktikujem svake godine ili pred Novu godinu ili za Božić, ili tako kada su neki praznici, obično, ne znam i sama kako preživim, ali uglavnom budem nasmejana, vedra. To su tako posebna deca, puna elana, puna volje za životom, da bi se svako stariji, ko vidi kako se ta deca ponašaju, jednostavno zamislio. Najviše me pogađa kada su deca bolesna od kancera, to mi je nešto najgore. Nažalost, svega postalo je jednostavno, kancer ti je postao kao, otprilike ima virus gripa. Mislim da smo dobro potrovani uranijumom, koje kakve budale, te neke iz nekih vladinih organizacija, kaže, peru zube sa uranijumom i tako. Neću da imenujem, jer, kažem, mnogo je skupo kad nekoga imenujem. To je jedna budala neopevana. Ja znate da su pokrenute tužbe protiv NATO, pre svega ovde u Leskovcu i Vranju, ko ćete se pridružiti tim tužbama? Vidi ovako, treba da se tuže. Treba da se tuže, treba da se satru. Zato što treba da prođu kroz samo, recimo, onkologiju u Beogradu, pa da ne pričam ostale bolnice po Srbiji, pa ne znam, Tiršova dečija, pa odeljenje, pa jednostavno po Srbiji sve onkologije. To je više postalo, ja sam jako zabrinuta, zato što ljudi jednostavno... Koji je savjet tim ljudima koji imaju isti problem kao i vi? Kako da izdrže
sve to... Ja sam pod stalnom kontrolom. Ja kažem ne, okej, nije mi ništa, idem na kontrolu, vadim tumor markere, redovno se kontrolišem. Ali, znači, najzdraviji čovek mora 2 puta godišnje da ide, da izvadi krv, da uradi osnovno neke stvari. Zaista mora da uradi to. I svima savetujem što manje stresa, veliki okidač je i stres. U ovoj nemaštini, u svemu lošem, negde čovek stvarno treba da kaže, ma, živ sam, zdrav sam, porodica mi je na okupu, to je najvažnije od svega. Pare. Bitne, ali nisu najbitnije. Bolestan ima jednu želju, tako da, nažalost, ne može se bez tih pustih para, čak ne može ni da se lečiš ako nemaš pare, ali, opet kažem, negde sve mora da se gleda pozitivno. Čovek ko je bolestan od bilo kog vrsta kancera, mora da misli pozitivno, mora da se suprotstavi bolesti, mora da ignoriše, mora da sluša savete lekara. Nadrilekarstvo ne priznajem, nikako, samo, znači, medicinu, i imamo sjajne stručnjake koji su konkretno meni spasili glavu, a i mnogima. I mislim da kancer može da se izleči, može da se pobedi, tako da jednostavno, samo ljudi, mi imamo jedan veliki problem, mi kao narod imamo veliki problem, nemamo elementarnu kulturu da idemo kod doktora, nemamo kulturu da idemo, da izvadimo krv, da, ne znam, ignorišemo neke. Znam sigurno samo da organizam uvek daje neke znakove. Konkretno, ja sam imala pritajene temperature, imala sam oteklinu na vratu, limfnu žlezdu, nisam obraćala pažnju uopšte. A te temperature su bile par meseci, koje nisu za ignorisanje. Nisu bile za ignorisanje, ali ja sam prva, znači, prvi primer bila osobe koja je neodgovorna, bilo mi je bitno da, ne znam, stignem da ispoštujem ovoga, da završim nešto ovome, da idem da pevam. Kada sam legla u postelju, prva operacija, pa terapije, pa druga operacija, pa treća operacija, pa četvrta operacija. Ali dok se čovek, mislim, zaista ne opeče, ne može ni da shvati. Hvala puno na iskrenosti. Hvala tebi. Jug Media.